Još jedno novo lice na Marakani, ovog puta reč je o čuvaru mreže, od koga se čini sa budućnosti i mnogo očekuje crveno-belim redovima. Marka Ilića jako dobro poznajem, još iz mlađih reprezentativnih selekcija Fudbalskog saveza Srbije. Prošao je školu Vojvodine, a iskustvo sticao u Voždovcu, kasnije u Kortrajku, Koloradu, Salzburgu i po meni u najboljim golmanskim godinama dolazi u naš klub. Crvena zvezda je uvek imala dobre golmane, ne jednog, nego više dobrih golmana. U poslednjih 7-8 godina imali smo Borjana i Popovića, sada imamo Glazera i dolazi Marko Ilić koji će pojačati konkurenciju i biti sigurnost našeg tima u budućnosti. Upravo golmani, čisti mene spomenuli, su negde preporuka da je ovo pravo mesto za razvitak jednog golmana. On će imati sve neophodne uslove da se ovde upravo razvije ono što očekujemo u budućnosti. Tako je, svi su golmani ovde napredovali. Imamo odličnog trenera Duleta Gašića koji je razvio mnoge golmane, a verujem i da će Marko Ilić pod njegovim treningom napredovati i biti uzdanica Crvene zvezde. Ono što vidimo i kod Marka jeste da je izuzetno srećan što je postao deo crveno-bele porodice, pa koliko ste ponosni što možete igrače da dovedete u ovako lepu sredinu? Uvek sam ponosan kada dobri igrači dolaze u Crvenu zvezdu, a drago mi je da je i Marko ponosan, ali ne znam i ko ne bi bio kada dolaze u Crvenu zvezdu. Imam veliko zadovoljstvo da ti poželimo dobrodošlicu u Crvenu zvezdu. Pre svega, možeš li da nam otkriješ sa koliko emocija si dočekao ovaj dan i naravno koliko si ponosan da postaneš deo crveno-bele porodice? Hvala lepo na lepim željama. Zaista sam počastvovan što sam deo ovakvog kluba i zaista sam uzbuđen i hteo bih da se zahvalim svim ljudima koji su radili na realizaciji ovog mog transfera u zvezdu, tako da zaista sam jako uzbuđen. Čuli smo od direktora Mihitra Mrkele da si imao neko jedan zanimljiv futbolski put, da si razvio u kvalitetnim ekipama, pa kako bi možda negde procenio to da sadašnji put za Crvene zvezde? Pa mislim da sam išao malo zaobilaznim putem. Bio sam u Voždovcu par godina, zatim sam otišao u Belgiju, iz Belgije sam otišao u MLS, sada sam bio na pozajmici u Norveškoj, tako da mislim i dalje sam relativno mlad za golman, ali i dalje mislim da imam veoma veliko internacionalno iskustvo, tako da opet neki zaobilazni put, ali sve me dovelo do ovog trenutka, tako da sam zaista presrećen. Koliko upravo spomenuto internacionalno iskustvo može da ti pomogne u Crvenoj zvezdi, jer znamo da se ovde igra na tri fronta? Pa sigurno može, kažem, opet kažem, relativno sam mlad golman, imam dosta tog internacionalnog iskustva, sigurno da to iskustvo u nekim trenucima kada su pritisci veliki mogu da mi pomognu, tako da zaista mislim da to iskustvo koje sam skupljao, pogotovo u Belgiji gde zaista su bile ozbiljne utakmice na ozbiljnim stadionima, možda mi u tim trenucima sa velikim pritiscima da mi pomogne. Znamo da Crvena zvezda, eto kažemo, igra na tri fronta, ima važne utakmice i da tradicionalno prima najmanje golova u domaćem šampionatu. Da li ima malo pritiska? Pa dobro, ne bih rekao da je to pritisak. Ja bih rekao da je to neka vrsta uzbuđenja i kao što sam ranije rekao, ja eto, ne mogu da dočekam da izađem na teren i da osjetim tu atmosferu po prvi put i siguran sam da ćemo uz njihovu pomoć igrati najbolje što možemo i pokušat ćemo što manje golova da primimo, naravno. I još za kraj mi otkri šta bi poručio našim navijačima i da li si imao priliku možda da razgovaraš sa nekim od novih saigrača, da li ti možda neko malo uputio ono što te očekuje? Nisam imao priliku da pričam još uvek, ali znam neki igrača, znam Miću Ivanića ranije iz dana kada sam bio u Vojvodini, tako da sigurno će mi on pomoći da se aklimatizujem što pre sa novim saigračima, a za navijače poruka je normalno da kao i sve ove godine budu što više uz nas i da uz njihovu pomoć, naravno samo uz njihovu pomoć možemo da ostvarimo dobre rezultate.